Sad ću vam pokazati nešto što se ne viđa svaki dan. Na ovoj predvidljivoj tari postoji bazen, nevidljiv. Hoćete da vam pokažem? Pokaži, ajde. Pokaži nam. Malo je suv, ali može da se prođe. Inače, mnogo sponsora, ovo se ne zna što... Sada mi da je uopšte skočio. Ja sam ovog gledam okrenula... Bazen. Ja rekao šta nije... Ćao, pozdrav sa Tare, sa Vidikovca Osluša.